Razgledajmo reakciju prijatelja, svih ljudi, kako je prošao film i kako se ja osjećam povodom svega toga. Ajde. Možeš idi reći slomeno. Prvo, hvala svima koji su pogledali film. Biće još par nekih klipa posvećeno film i onda nastavljamo dalje. Sada je prošlo jedno 3-4 dana od kako je izašao film, od samog putovanja na Island do snimanja, montiranja i evo sad izbacivanja filma, vaše reakcije. Ovo je sve bilo neko nevjerovatno iskustvo koje mi ono promijenilo mi život zauvek. Tako imam osjećaj. Verujem da većina ljudi koji gleda ovaj klip su već pogledali film. Ako niste, pogledajte ga. Znam, deluje kao previše. Tišina, hlad, tišina. Znam, možda deluje kao previše, ono, sat i po vremena da izvodite za film, ali stvarno je dobar i samo sedite i pogledajte ga. Ako vam je previše od jednom sat i po, gledajte iz više delova, da bi ja preporučio da gledate sve odjednom. Ajde sad pređemo na utiske. Sada prije što pređemo na utiske, ljudi, moram nešto da kažem. Baš sam jutro slušao jednu audio knjigu koju sam slušao u srednjoj školi. Priča o tome kao kako postati vrhunski majstor u svom poslu, u svom zanatu. Sjećam se to kada sam slušao, tad sam išao u Republiku Srpsku na putovanje sa porodicom. Nevjerovatno mi je to, tada sam onako maštao kao da li će, dok sam slušao tu knjigu, ja sam maštao o tome da će jednog dana ja biti kao majstor u svom zanatu. I evo sad već koliko godina kasnije. Ne kažem da sam vrhunski majstor, ali sve sam bliži i bliži tome. I slušam tu knjigu i ima jedan citat, sad ću da ga pustim. That is why the artwork of masters touches us to the core. The artist has captured something of the essence of reality. Priča o tome kako kad je neko vrhunski umetnik, njegovi radovi uspeju da dotaknu tebe onako u dubini duše. I kada sam vidio sve komentare i reakcije ljudi na film, gdje sam ja uspio da dotaknem ljude onako u srce, onako slušam tu knjigu, onako naježio se, onako ne mogu da verujem, pa što... Ja mislim da sam neki običan lik koji ono, eto, samo je posvetio vrijeme i svoju strast ka tome što volim. Ne znam, drago mi što sam, osjećam se kao sam uspio u životu i drago mi što eto kao postao sam neki majstor, a s druge strane sam toliko uzbuđen jer znam koliko još mogu da napredujem i šta ću još sad tek da radim u životu. Zahvalan sam ovako ono, univerzumu, ne znam šta da kažem, zahvalan sam svima, zahvalan sam svemu i ono, baš se osjećam dobro. A evo i prvih reakcija na film. Tebi se sviđa ovo grožđe? Pa onako. Kiselo je, brate. Znaš, od njih dvojice ko ti je najslađe? Mrak. Ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas jedno veliko ostvarenje mog sna. Vi ste čuli uvodu. Što si nervozna? Pa ne znam kako će reagovati, onako weird mi je da mi kao hostujemo premijeru. Da, onako, kad gledam film, imam osjećaj, a tu će se svi smeti. Da. Ako se ne budu smijali. Znaš, šta ako film bude bio smor? Nakon ne znam šta će na kraju, brate, hoće aplaudirati kad se menčamo. Pa ne znam. Boga mi dolazit će ozbiljni kreatori i ozbiljni kritičari. Ali ništa, ne možeš bolje da mi smiri nervozu od hrane. Kakav je ukus, brate? Jako je dobar. Imam i ukus kao fašira, brate. Jeste. Šta je to vocom? Pa da, bukvalno konči, samo je jako vruće. Ne, možda jedeš. Da, jako vruće. Znam si, jeci se razočara u filmu. Baš? Ma ne, cvijet će se to. Jel, to je za 2 sata. Oj, znači muha mi je. Znači, ja sam toliko uzbuđen. Iako sam već viđao svoje videe na velikom platnu, nikada nisu trajali sat i po. Zato sam bio malo nervozan. Želeo bih da kažem veliko hvala Roda Cineplexu, iscimali su se da nam pomognu oko projekcije i definitivno ćemo još sa njima sarađivati. Vi znate koliko ja volim bioskop, ali možda ne znate da mi je omiljeni Roda Cineplex. Sad znate. Baš zbog toga smo odlučili da skratimo budžet gde god možemo. Glavna stavka je bio auto. Treba govor. Pa šta došli, ovo mi je najbolji dan u životu i... Nas će biti još filmova. Kako su bile reakcije? E, znači, ljudi se ismejali. Ja, meni je ceo film, ja mislim da se dobio temperaturu. Znači, bez prnje, toliko mi je vruće i stalno se smeo da mi sada je loše mi trese. Uopšte nisam očekio da će se ljudi smejati.
Tako kad ja padam i šta ne znam, pola filma sve što pada, razumiješ. Svu žensku publiku si rasplakao. Ozbiljno? Da. Šta ti se nije svidjelo u filmu? Šta ti se svidjelo i 1/10? 1/10 oceniš. Stvarno, nemaš ni jednu zamjerku za film, mora bar nešto biti. Svidio mi se jako film, mislim da si montažom nadmašio sebe, da ti je ovo najbolja montaža ikada koje si imao do sada, a gledali smo sve tvoje videe, ali zaključio sam zašto je to tako. Zašto? Zbog prstena, otkako se ženio mnogo bolje. Realno, ovako ti kao lik koji ono snima prirodu i zajedno smo snimali klipove, šta misliš o tom delu, znači snimanju Islanda? O tom delu imam, postigao si ono što ja želim da postižem svojim klipovima, to je da želim da odem na Islanda. Kad sam vidio ono Nemanju pored, ono ide kada tvojih dronova, ja ovako ga udaram, brate, ali je dobro. To je to, uspeli smo, uspeli smo. Znači ja sad imam želju da imam Islanda. Hvala ti, brate. Sad još samo od 1/10. 10. Nemoj opet da se ženiš da bi sad pravio bolji film. Ne, nikako, nikako. Šta ti se nije svidjelo? Što Pera neće da dođe da da izjavu. To je jedino u filmu što mi se nije svidjelo, što neće da da izjavu. Šta ti se najviše svidjelo? Moment, ono, spajanje, ono, kad je bilo, to mi je bukvalno plakanje i moram da kažem da sam dva puta gledala film i dva puta si uspio da me razplačeš. Znači, od 1/10? Od 1/10, 12. Ja ne znam šta je, gdje da počnem. Znači, prvo, zakasnio sam, okej? Uvod je jako dobar, brate, propustio si. Verujem, kako može ovo na ovolikom ekranu da izgleda tako dobro. Znači, prvo kvalitet snimanja. I onda gledam, ide montaža. I onda razmišljam, Dario je ovo sam montirao, a Marvel plaćaju 3000 montažera da naprave ovakav film. Dobro, ima tu CGI i sve to, ali kad sam vidio montažu i ljubavne filmove koje prave u bioskopu, ima 300 ljudi za to koje montiraju. Kako si ti ovo sve sam uradio za toliko malo vremena, to mi je bilo nevjerovatno. Baš sam bio u fazonu, what the fuck. I onda gledam sve, ono, analiziram šta si snimio tamo, kako se tamo ponašao, ajde snim ovo. Da si ti već tad razmišljao da ćeš to da ubaciš u B-rollu i da ćeš to da... Ja sam bio what the fuck, i ono vetar duva i ono kako ste sve to uradili, i drone shotovi, non stop da imaš baterije, da putuješ, da puniš. Znači, bukvalno toliko ima organizacije kod vas je bilo 30 tamo, a ne samo vas dvoje. To je bilo nevjerovatno dobro. Ja ne znam, ja sam gledao ovih ljubavnih romantičnih filmova, ovo mi je najljepše. Wow. Stvarno mi je najljepše. Stvarno najljepše. Brate, hvala. Ozbiljno ti kažem, priča te toliko vozi, ti gledaš, si fazonu, ja sam s njima u vezi. Gledaš National Geographic i sve te gluposti, mislim da je ovo najbolji dokumentarac i marketing za Island. Ozbiljno. Ja mislim da niko nije bolje predstavio Island kao vi. Nema, ne postoji, ovo ne postoji nigde. To je 4D, bukvalno, to je 4D. Imaš 3D, vidiš, a četvrta dimenzija je vaša reakcija, vaše emocije. A misliš da je dobar film, iako ne poznaješ ko sam ja? Da. Misliš? Da, baš mislim. Pa nema šta da mi se nije svidjelo, sve mi se bukvalno svidjelo. Predivno, toliko emocija je bilo da je to strašno. Ja sam sve vreme gledala sam ako sam je ovako kez bio. Od 1/10? 10+10, 11, 12, 13. Od 1/10, prvo 10, naravno. Nice. Bolje nego ne što smo snimali za... A, iz prosjeba, da. Nice. Ili nešto ti se nije sviđalo? Da, jedna stvar. On je hleb je mnogo skup. Šta, hleb? Hleb je mnogo. Ajde. Ja sam došao ovdje, 15 sati sam putao u Islovačke da bi vidio njegov film. Jel vredilo? Jel vredilo? Vredilo je te kako je. To bi reći. Nije mi se svidjelo, apsolutno. Ne znam, sve mi se svidjelo. Ja rekao da šeću, ništa mi se nije svidjelo. To nije svidjelo. Sve mi se svidjelo, ja sam pola filma preplakala. Ozbiljno? I za kraj 1/10. Beskonačno baš. Bukvalno beskonačno. Ljudi moji, ovo je bilo najemotivnije. Ja sam moram kažem da sam jako ponosna na tebe. Ja ću opet početi sada plačem. Ozbiljno? Da. Mi je tako drago. Mi je tako drago. Ja sam tako srećna zbogla. Stvarno je. Tako ti je bilo dobro? Jako mi je drago. Meni je najbitnije da ste vi srećni. O, jeco. Jako mi je drago. Ti si car. Izvini, ja ne mogu, jako mi je drago. Ti si toliko puta plakala, jedna. Znači šta mu? Meni je toliko drago i ja sam najponosnija sestva na planeti Zemlji. Tako si lijepo snimi i izmontirao, ja sam tako ponosna na tebe, zašto znam kako je teško i jako je dobro. Jako te volim i tebe i Guzo. I jako mi je drago. Thanks. Jako je dobro i muzika je jako dobra. Jako si dobro izmontirao, film je
savršen. Kako je kreativan, ja ne mogu to verujem. Ja sam toliko bila oduševljena sa svakom tvojom idejom, kako je pametan, kako je dobar, znači ne mogu da verujem. Nema stvari koje mi se nije svidjela. Baš ni jedna. Ozbiljno pitanje. Igor, rezumiraj. Rezumiram. Možda izabereš koji ti je bolji film? Fast and Furious 5 ili ovo? Teška srca ću ti ovo reći, ali Fast and Furious je gori. Nema mi tu Gordon Ramsay trenutak, gledajte, znači... Zabolao me stomak, ide mi su vejice. Što je još bilo pitanje, izvini? Od 1 do 10. 1200 beskonačno. I uvod je jako dobar bio. Jo, sve je jako bilo dobro. Ja ne znam, ja moram opet da gledam. Mi kad dođem kući, ja ću gledat opet. Može, znači, nije frka. Ja mogu reći jednu stvar. Jedina stvar koja me onako izbacila malo iz takta dok sam gledao. Kad ste bili tamo onim terminalnim vodama. I tu si izbacio muziku za onaj YouTube premier. Ona muzika koja ide za YouTube premijeru, ono odbrojavanje. Jao, da. I ta pesma me izbacila iz takta. Kada to samo nije tu pripadalo, ta pesma asocira na to. Znaš. Jel, dobro što ja mogu to da zamenim? Ja bih prijavio sad da skinu sa repertoara zbog toga. Nema ga na repertoaru. Šta ti se nije svidjelo, vrat? Nije mi se svidjelo, Jel, me hvata kamera? Hvata. Može ti da držiš mikrofon? Može. Zdravo. Ovo je Šone Džone Bone, najveći srpski kritičar. Ako ste gledali Ratatouille, on je u poziciji onog kritičara, ali i u poziciji pacova. A ja sam ovo povrće. Čekam da me Šone Džone Bone proba. Nije mi svidao deo gde se tebi prisralo, ako tako mogu da kažem. Jer se baš u tom trenutku meni... E onda smo izašli i onda je bilo glupo da idemo u WC. Treba biti real do kraja, brate, pošto je Sića, brate, bio real do kraja. Izvini. Ne. Ajmo svi zajedno. Ajmo svi zajedno. Tako je. I momci, šta vam se svidjelo u filmu? Mislim da niko od naših youtubera ili uopšte ljudi koji se bavi snimanjem kontenta ne bi ovako dočarao bilo koju destinaciju. Mislim, ogroman plus i to što ste vi prvi put sve to iskusili, što smo mi znali koliko ste iščekivali ovo putovanje, koliko ste hteli da tu bude deo tog vašeg velikog dana venčanja i svega, koliko to vama značilo. Posebno je drago kad se vidi u bioskopu jer gledaš s ljudima. Da. Sad, verovatno će ljudima biti isto wow, ono, bukvalno event da gledaju na YouTube-u. Bukvalno će ono vidjeti, dobro, to je film sad po vremena, aj, sedne mi da gledam i da će isto imati taj neki doživlje, ali savjetujem da gledaju... Ono, u grupi, da gledaju možda u grupi, da gledaju sa nekim ili da ugasne notifikacije, da ne gledaju telefon, da bukvalno naprave sebi bioskopsko iskustvo, jer tako će moći da upiju makar neki promil toga što ste vi tad doživjeli. Ste rekli više navrata, teško je to dočarati, ali uspeli ste. I svaka čast, bukvalno. Mogao bi o ome pričati, ali evo sam ovako. Thanks bro, hvala i tebi. Za sve, hoću da nominujem ovaj film za najbolji dokumentarac. Ako postoji bilo kakva kategorija kod nas na Balkanu, nominujem ovaj film, tako da eto. Wow. Ti si ono naš lik kojeg sam ja ono naš kao, oh my god, ja sašten, kad smo mi počinjeli sa snimanjem. Ti si meni bio naš ono, oh my god. Ja se tresao kad sam tebe prvi put upustio, ti se možda ne sjećaš. Toliko mi je drago što eto tebi sviđa nešto sam ja napravio, znači ono baš... Ovo nije prva stvar. Znam, ali da kažeš da je on najbolji dokumentarac na Balkanu je meni, ono, brate. Ne, ove godine. Ove godine, daj, izvijem se. Fuck, sorry. Ovo je definitivno najbolji, ono, kao traveling dokumentari koji sam gledao. Wow. Yeah. Od 1 do 10? 9,9 zbog one YouTube pesme. Od mene desetka jer onu pesmu nisam ni provalio, iskreno. Naaaaaa. Hvala, momci. Ništa. Ajde, daj par. Dobroveče, danas smo sa... Jovanom. I sa... Tamarom. Ovde mi se baš svidela ta neka kružna, simbolika kruga, generalno. Ono od početka kao neki hint i onda na kraju se to sve onako spoji se i kulminira se. To sad sve što je tako Jovana nahvalila, simbolika kruga, sve to se bila moja ideja. Šans nije, Dario je montirao. Nema ništa što mi se kao konkretno nije svidela. Mislim, sve je bilo lepo i možda mi je najviše emotivan onaj deo na kraju kad vas dvoje prilazite i onda onako muzika i uf, tad sam se naježila. E da, nisam spitala koja je ocena od 1 do 10. 12. 12? Jerako 2. Tvoje? 12 isto, više. I mi smo imali film o veredbi i iskreno naspram tog filma za koji sam mislila da je savršen, ovaj je
još bolji. Redak slučaj da je drugi deo mnogo bolji od prvog. To je to, odjavljam se večeras ispred Roda Cineplexa, doviđenja. Bukvalno sam razmišljao dok si pitao, pošto sam ja snimao, razmišljao sam šta bi mogao ti da kažem kao kritiku. Ono što mi se svidalo, što možda drugi, ne znam da nisu primetili ili je to možda ono montažerski s moje strane, se završi ona scena gde se spajate kao u lepo obučeni sa svadbe, gde se vrati u normalu. Da. Gde to zapravo ono pokazuje kao sve se to desilo, ali zapravo isti se smo. ništa nije promenilo, isti smo, znaš. Da. To je bio, to sam ti rekao, to je bio jako dobar detalj gde te ponovo vrati u realnost, gde je sve to više onako interno i posle se vratiš u realnost da je zapravo, tako da to je ono što mi se najviše svidalo. Po pitanju ocene, naravno 10. Ne bih da dajem 12, zato što mislim da možeš još bolje, ali 10, 100%. Stvarno imam osjećaj kao sad uspe u životu. Znaš čime mogu ovo da uporedim sa tvojim nekim iskustvom? Sam bila na koncertu BTS. Ovo je onako moje ostvarenje sna. Kaže, eto šta sada, čekam smrt. Pa jesi, pa šta je možda bolje od ovoga? Ne sam ja, brate. Šta sad, čekam smrt. Pa jeste, tako se osjećam. Jeste, a viš ti se meni smeo. Decid, šta sad, čekam smrt. Dobar je film tvoj. Fali ti jedno 3% da bude kao koncert. 3%, samo 3%. Nisam ni očekio da ćeš reći da je bolje, ali ajde. Znači, to je ono baš next level ispunjenje sna. Snimit ću vam film jednog dana s njima, vidit ćeš. Ja jako želim to za tebe. Jako. Ono, što ja sad na dobroj strani sići, onda znaš onda mogu i ja da ih upoznam, pa tako da ja podržavam. To želim ja nešto da kažem za kraj. Jedna od omiljenih stvari u životu, koje ja onako trenuci, koje ja onako baš obožavam, jeste kad imam u bioskop, pogledam jako dobar film, toliko dobar film da se totalno unesem taj drugi svet. Verovatno ste vi to nekad ostali kad ste otišli u bioskop i ono, izašli posle jako dobro filma. Recimo kad sam gledao Batmana, sad skoro što je izašao, kad se završi taj film, bio sam u fazonu, wow, ovo je neverovatno iskustvo. I kad se stvarno dušim s nekim filmom, to mi onako obeleži mi život. Ima tačno jedan film koji su mi obeležili život. I drago mi je da eto, ja sam uspeo sa mojim filmom da pružim neko slično iskustvo drugim ljudima. Što je, znam da sam Jecu skroz šokirao, znam da je Jeca doživjela to što sam ja doživio kad sam pogledao neki baš dobar film. Nadam se da i neki ljudi koji budu gledali kod svoje kuće će to da osjete. Stvarno imam osjećaj kao sam baš uspeo u životu. Ovo je jedna od stvari koja ono, puno mi znači i... Hvala. Ja znam da sam samo ja u sobi, ali... Zamisli kao da nas ima 50 miliona. Thanks. Mislim, ja kao nisam neki kao wow bitan lik na svetu. Da, jesi. Hvala, da. Nisam neki najbitniji lik na ovom svetu, ali nekom liku je to ispunili se snovi. Stvarno mi nije bilo teško. Znači, uživao sam u svakom delu snimanja ovog filma. Baš je on trenutak šta sad, da vrati. Mislim, imam velike planove i ono. Dario, za 3 godine vam neće biti ni malo jasno, vjerovatno, gde ću ja dogurati sve to. Ali, baš je velika prekretnica i ono. Sada reakcija na film najbitnije osobe u mom životu. Ovo je bio tvoj kao film, kao projekat, a bio je moj projekat u smislu kao organizovanje sve. Ako vam treba neko da vam organizuje venčanje na Islandu, zovite mene. Ja sam ponosna na sebe što sam sve to organizovala, što sam uradila papirologiju, što sam svu tu logistiku ja sredila i što sam bila u filmu. Ja isto mislim da sam ja bila dobra u filmu. Mislim da ti nisi bila u filmu, ne znam kakav je to bio film, ne? Oduševljena sam i... Onako, zamislila sam nas kako sljedeće godine ili sljedećih par godina ili nebitno 10 godina, kako pravimo još neki bolji film i kako puštamo u još nekom većem bioskopu, pre nekom možda malo većom publikom. Mislim, mogu biti i ovi što su bili u BGU, ali da bude više njih. I to je to. Baš onako sam bila u fazonu, dok ćemo mi dogurati, ne mogu da verujem. Kako je bio cool, vred. Eto, čoču, još jednom smo gledali film, ja ne mogu više da verujem. Wow. Znači, komentari, hvala vam svima. Baš je bio trip. On 10.000 ljudi gledalo, ceo neki stadion. Uživo da gledalo 10.000 ljudi, znači, baš trip. Znači, završilo se pre 10 minuta, ljudi i dalje pišu komentare. Evo, polako se već usporava malo chat. Znači, evo, god sam ja zadnjih, pa, sat i po vremena čitam komentare. Wow, znači ono, hvala vam svima. Ja ne znam što da kažem, toliko ima puno komentara, puno ono predivnih komentara, znači da ono ljudi izjavaju da nikad nisu ostali komentar na YouTube klipu i odluče se da ostaje baš na ovom. Kako su oduševljeni i ljudi koji su plakali i ljudi koji kažu
posle filma sam samo gledao u crn ekran, nisam mogao da dođe u sebi. Ti komentari su mi omiljeni zašto ja kad gledam filmove, ja se tako osjećam kad je jako dobar film, ovo. Šta sada dalje? Dakle, sam uspeo u životu i sada mi stigne DM. Ja sam svega mi sam mislio da je sprdnja, znači ono, ubacio je sliku. Kad smo gledali film, dečko me zaprosio, hvala tebi na predivnom filmu inspiracije za lepši život. I još nešto rekla sam da. I ja kao ono, anaš, neko poslao poruku, samo da mi privuče pažnju. Međutim, ne. Poslao mi je sliku prstena i... ja ne znam. Mislim... Dovorio se da idem s njima na ručak, znači moraju da mi prepriče kako ste to doživjeli, ali wow. Znači, toliko komentara, bio je jedan komentar da neko jeo prastinu da se ostikao da je bio na svadbi. To mi je jedan od jačih komentara. Dugi život i ja čovjek napredujete kao kreativac i siguran sam napreće ja nešto bolje. Ali, ne znam, baš je trip. Baš je trip da ono, na neki način sve se isplatilo. Jer niko ne zna koliko sam ja misli truda uložio ovaj moj zanat u snimanje, u učenje i rad, ono rad, rad, znači toliko sam klipova snimio i toliko svaki dan želim da budem bolji. Inako, uspeo sam. Onako, isplatilo se, onako. Ljudi i vide to što ja radim i cene. I to je onako... Baš je lepo osjećaj. Ali ne mogu da vere, znači ne mogu da vere, brate. Toliko mi je drago. Ja sam baš happy. I'm happy. Ali znaš šta je fora, ovo je samo početak tog svega. Ja kad sam videla reakcije svih ljudi, kad sam videla sve to kako se dešava, me je samo u glavi bilo, ovo je samo početak. Jer ljudi ne znaju šta će mi da uradim u životu, razumiješ? Ništa ljudi, drago mi je što ste subscribe-ovani. Nećete propustiti ništa. Ovo je samo jedan od tih filmova koji će vam biti u top 10. Zamisli, nekom imam 3 filma u top 10, ali su sva 3 filma moja. Zamisli, moguće, ko zna, nikad ne znaš. Morao sam da upalim kameru onda da si ispričam, pošto sam Gocović smara kako je pričao. Ali, uzao sam prastio dok sam gledao film, to mi najveće.